Kako se zoveš? Nada. Nada, šta si dobila ti to danas? Šta je ovo? Šta je ovo na štapiću? Ide to neko neobično jaje, jel da? A jel ti se sviđa boja? Jesam. Jeste. A kad dođe Uskrs, jel pomažeš mami da, da farba te jaja? Koje boje najviše voliš? Roze. Roze, a crvena? I crvena. A plavu? I plavu. Dobro, ti si? Sanja. Sanja, tebi je se sviđa ovaj poklon što su vam danas doneli ovi da. Velike, velike da. Drugari. Kaži mi, jel voliš Uskrs? Da. A šta radiš na Uskrs? Farbam jaja. Baš farbaš zajedno sa mamom ili recimo ukrašavaš? Ukrašavam. Kako ih ukrašavaš? Crtaš po njima ili lepiš sličice? Lepim sličice. Koju boju ti najviše voliš jaje? Narandžastu. Narandžastu. Eto, baš si dobila jedno narandžasto jaje. Baš lepo. Ti si? Petra. Petra, ti da vidimo tvoje jaje kako je. E, roze. Voliš roze boju? Da. A koju boju inače voliš najviše? Pa žutu. A kad farba mama jaje, da je pomažeš? Da. Za Uskrs. Šta radiš ti? Farba jaja. Dobro, i lepiš sličice? Da. Na jaja lepiš, dobro. Kako se ti zoveš? Dušan. Dušan, je li tako? Reci mi, koju ti boju jaja najviše voliš kad se farbaju? Plavu i zelenu. Eto, sad si dobio jedno zeleno jaje. Je neobično ovo jaje? Da. A, pa kako nekako nije okruglo, ali kad vrtiš štapić, ono bude okruglo, da? Vrti ga jako. I ono je okruglo, je li tako? Kaži mi, a jel pomažeš ti mami kad je Uskrs i kad se farbaju jaja? Da. Šta radiš ti? Pomažem joj da boji. Uh-huh. A je lepite sličice ili crtaš po jajima? Crtam. Uh-huh. Ti si? Saša. Saša, reci mi, ti si dobila jedno lepo crveno 3D jaje. Koju boju ti voliš? Plavu i zelenu. Plavu i zelenu, eto vidiš. I volim i crnu. I crnu boju. Pa jaja kad se farbaju, u koju boju najviše voliš da ih farbaš? U plavu. I reci mi ovako, znaš li ti šta se sve radi na Uskrs? Farba jaje. Farba jaje. I gde se stave ta jaja? Na kuvanje. Dobro, prvo se skuvaju, pa se ofarbaju i onda se stavaju u jednu lepu korpicu. Da. Imaš ti u kući korpicu? Da. Imaš, dobro. A šta je to? Kaži mi šta je to. To je jaje. Da. Ovo. A jel ti voliš jaja? Da. Evo su nam drugari. Kako se zoveš ti? Jovan. Jovane, šta si dobio ti od tvojih ovih starih drugara? Šta je ovo? Jaje. Jaje. Ali zašto je neobično? Zato što je na štapiću. I na štapiću i ovako kao nije okruglo. Pa da. Ali kad se jako vrti, da. Kao da je okruglo. Kaži mi ti, a šta ti radiš kad je Uskrs? Kući. Šta radiš? Sedim. Sediš i gledaš kako mama farba jaja, jel? Da. A jel zalepiš neku sličicu? Ne. Ne? Dobro, a zašto? Plašiš se da ne polomiš neko jaje? Dobro. Ti si? Kako se zoveš? Stefan. Stefane, reci mi ti, jel pomažeš mami kad je Uskrs? Da. Jaja. A šta radiš? Jel farbaš ili lepiš sličice ili crtaš? Farbam jaja. Koju boju najviše voliš na jajima? Plava. Plava. Crvenu najviše. A ti voliš najviše crvenu, dobro. I ovaj vaš drug, zoveš se? Sava. Savo, da vidim tvoje jaje. Jaje. A šta ima to na njemu, kaži mi. Imam poklon sa vas. Ja imam jako bajko. Mm-hmm. Reci mi, jel ti voliš kad je Uskrs? Volim. I šta voliš? Da. Ja volim. Jel se kucaš sa jajima? Kucam se. Jel budeš pobednik? Pobednik. Da.
I kao i svake godine, osnovna škola Velimir Markićević je napravila prigodne poklončiće za svoje mlađe drugare iz obdaništa. Trenutno smo u Kapetanskoj, u gornjem delu grada, sa našim malim drugarima koji su malo pre ispričali zašto, koliko vole Uskrs, koju boju najviše vole, a ovde smo sa nastavnicom Marinom, koja će malo da nam kaže šta su se sve i oko čega su se sve u stvari deca stare škole potrudila i šta su sve uradila za ovu godinu, za ovaj Uskrs. Pa kao i prethodnih godina, povodom Vaskrsa, učenici osnovne škole Velimir Markićević nastavili su sada već tradicionalnu akciju Deca deci. Ove godine u akciji su učestvovali učenici od 5. do 8. razreda koji pohađaju versku nastavu, učenici 1. razreda koji su članovi ekološke sekcije kreativne radionice, a sa nekim radovima su nam se pridružili učenici članovi likovne sekcije. Ove godine je akcija Deca deci obuhvatila nekoliko aktivnosti. Juče, 2. aprila, znači u četvrtak, posetili smo dečje odeljenje bolnice u Majdanpeku, dečji dispanzer i tamo postavili izložbu učeničkih radova povodom Vaskrsa. Takođe su juče učiteljice Miroslava Pavlović i Dragana Arsić posetile predškolce u vrtiću u Majdanpeku i njima odnele prigodne poklone. A danas smo evo mi u vrtiću u Kapetanskoj ulici došli da vidimo naše drugare i da ih obradujemo nekim poklonima i nekim radovima koje su naši učenici za njih pripremali. Ja koliko vidim, deca su ovako baš oduševljene i baš su mi slatka sa ovim 3D jajima. Ima li još nešto da se pomene? To je to. Mi smo znači ove godine tradicionalno održali ovu akciju u susret Vaskrsu, našem najradosnijem prazniku i želimo eto da se vidimo sa našim drugarima svake godine i nadamo se da ćemo se videti i sledeće godine.